Ako ujutru u 08:00 ne znaš šta hoćeš da nađeš u 17:00, to nećeš ni naći. Ako želite da živite mnogo lepšim životom, skladnijim, opuštenijim, to je energetski izvor koji Space Shuttle diže u orbitu. Kad god mi je bilo teško, kad god me je lagao kupac, kad god su mi obećavali neki ugovor, pa me ono, jednostavno ne pojave se ili u ranim fazama moje karijere, bilo mi je teško, samo sam se setio, njoj je teže. Jer je prenela breme na sebe. Dakle, smisao se ostvaruje ne kada ja hoću da ostvarim smisao, nego kad se dajem nekom nesebično da bih mu pomogao, očekujući za uzvrat ništa, ja zapravo stvaram smisao svoje patnje. Dve stvari za čoveka su najteže. Donošenje odluka i korišćenje dnevnog vremena. Mozak traži fokus, mozak traži usmerenje. Mozgu je neviđena patnja, ne znajući šta u toku dana treba da radi. Kad pronađete taj reaktor u sebi, jedino što vam fali u životu jeste poniznost i znanje. Šta god poželite, evo to je tu.